Male stvari. Zdravo živo! To je moj pozdrav, zato što je najvažnije zaista da smo živi i zdravi, ma u koje doba dana da nas gledate. Ovo je emisija Male stvari i mnogo se radujem što smo i u novoj sezoni sa vama, a još se više radujem što će na današnju temu da govore zaista fenomenalni i dobri ljudi. A tema je, pa recimo da kažem, složna braća i sestre. Ili kako odgajiti složnu i srećnu decu, a ne izgubiti sebe. A neki bi možda rekli, ne otkačiti od pameti. E, u svakom slučaju, zanimljivo će biti bilo da ste vi dete, bilo da ste budući roditelj, sadašnji roditelj, jednostavno jedan odrasli koji se pita o ovoj važnoj temi. Jer onog momenta kad se dete rodi, pre svega svaka majka se upita da li sam dovoljno dobra majka i kako se ovo u stvari radi. Zato mi je zadovoljstvo da je danas sa nama Milanka Mara Karić, počasna predsjednica Karić, Fondacije Braća Karić i osnivač Univerziteta Braća Karić. Dobrodošla, Milanka. Hvala, bolje vas našla. I kada je ova tema u pitanju, da kaže majka četvoro dece i baka sedmoro unučadi. I osma na putu. I osma je uskoro tu. E, pa hvala Bogu. Ovih dana. Da. Zatim Jelena Ivanović, top model i vlasnica Jace Models agencije i mama tri sina. Jelena, dobrodošla. Bolje našla. Jelena koja je modnu pistu u stvari zamenila poslom koji je brojne naše divne, mlade i lepo vaspitane devojke poslao u svet. Posle ćeš da nam kažeš i kakve su one, imaju li one svoje probleme sa samopouzdanjem i kako to mi roditelji da prevaziđemo kod svoje dece. I Branislav Bane Tomašević, glumac, Jelenin suprug i tata ta tri sina. Bane, dobrodošao. Bolje ti našao i hvala ti na pozivu. Evo, ja bih rekla ovako, poznajući vas, a i prateći u javnosti, da ste vi ovako primjer jedne dobre i srećne srpske porodice. Maro, jel se ne ljutite da počnemo od tate? Naravno, pa. Da. Sa velikim zadovoljstvom. Kako je to vaspitavati tri sina? Pa to je jedna prilično kompleksna stvar, ali pričinja veliko zadovoljstvo. U stvari, ono za što ljudi danas imaju najviše vremena, ja se trudim da baš to vreme nađem, da se bavim svojom decom, da provodim puno vremena sa njima, da razgovaram sa njima o njihovim pogledima na neke stvari, o njihovim eventualnim problemima, da zajedno donosimo neke odluke, da budu uključeni svakodnevno u funkcionisanje porodice i da shvataju šta je život u stvari, tako da... Da li oni menjaju sijalicu, na primjer, kad treba? Da, zašto da ne? Pa vidite, pošto mi imamo imanje na selu i puno vremena provodimo u prirodi, jedan od razloga zbog kojih sam ja zasadio voćnjake na imanju gdje je rođen moj otac i tamo još neke sadržaje uključio, kao što je gajanje životinja, je upravo bio zbog toga da bi i oni shvatili kako funkcioniše onaj iskonski život na zemlji, da imaju obavezu da ujutru kad se probude odu da nahrane životinje, da tokom dana treba da se pripreme i drva nekako, dakle, neki zimski period. A ako su u svako doba godine na imanju ima nešto da se radi, da li to skupljanje plodova, voća koje imamo ili okopavanje bašte ili skupljanje granja ili čišćenje lišća. Pa jel se bune? Čekaj da pitam Jelenu, kako su se deca iz centra Beograda, kako su oni prihvatili kad ste rešili da se neko vreme odselite u selo? To je bilo za vreme lockdowna, jel? Pa oni su odrastali uz selo, tako da zato što su Banetovi roditelji iz Gornjeg Milanovca i naša deca su provodila svaki letnji raspust, svaki školski raspust, mada i zimski, kod bake i deke, tako da su oni upoznati sa prirodom od malih nogu i njima se to sve jako dopada. Tako da mislim da je to jedan zdrav način podizanja dece kada mogu da imaju taj balans između sela i grada.
Onda i više cene, verovatno to svoje slobodno vreme i kako bi deca rekla, blejenje kad dođe kući, kada shvate koliko je zapravo realan život težak i pun obaveza. Kako taj život sa prirodom, nije to baš tako samo legneš, prostrš ćebence i odmaraš. Meni je zanimljivo kad oni sami sa svojim društvom krenu u prirodu, ponesu neke sekirice, da prave neke kolibe. Onda ja posle krenem u šetnju pa iznad kuće na 500 metara usred šume zateknem da su tu nešto radili nekim budakom, kopali kanalčiće neke za odvod vode i tako. Prosto i oni na taj način svoju maštu raspiruju i otvaraju neke nove dimenzije. Divno. I to je jako dobro. I sad bi vam stručnici rekli da je to uzemljenje i uopšte taj boravak na zemlji od izuzetne važnosti za balans. Milanka, da li su vaša deca dovoljno bila dole u Peći, na Kosovu? Jesu li stigla da budu u prirodi? I uopšte, kako ste vi se izneli sa četvoro dece dok su još bili mali, dok nisu bili samostalni kao danas? Naša deca su zaista odrasla u jednoj predivnoj sredini, uvek su bili u prirodi i ovo mi se sviđa, ovo je zaista pravi način i najlepši način odrastanja dece u prirodi, ukoliko je to moguće. Naravno, za neke možda nije. Ali mislim da jeste, jer bez obzira gde god da živite, uvek možete da odete u park, možete da odete na selo, da obiđete neke prijatelje, poznanike i da deca u stvari osete prirodu, jer od nje sve kreće. A naša deca su se rodila u Peći, živjeli smo tamo dosta dugo, dok nismo se preselili u Beograd, ali smo vrlo brzo prešli u London i tamo smo imali jedno lepo, veliko isto tako imanje, gde su oni jurili neke divlje patke, imali smo jelene, ne znam, sadili baštu, lovili ribu, tako da, mislim, naša deca su vrlo lepo odrasla, to moram da kažem. Bez obzira imali mi, nemali, to uopšte nema nikakve veze, jer smo ih mi vaspitavali uvek da budu onako jako nogama na zemlji, da poštuju sve ljude, da se, na primer, pre svega žrtvuju jedni za druge, ne u tom lošem smislu reči, nego da budu uvek tu jedni za druge i da čine jedni drugima. Dakle, da budu povezani na taj način da ništa ne treba da stane između njih, što se ne bi moglo rešiti. Tako da su oni to nekako, možda je to nekako i poteklo iz te sredine u kojoj smo odrasli i mi i oni. Peć je zaista divan grad, jedan kraljevski grad, jer je Prizren carski, a ja kažem Peć je kraljevski grad, tako se time hvalim i dičim. Ovako kad vi to kažete, to zvuči stvarno idilično. Međutim, da li deca stvarno, kako se postiže da deca ne budu jedan na drugog, da tako kažem, ljubomorna, odnosno posesivna, kako on može, kako ja mogu, a da njemu si pustila, a njega više voliš? Ima li toga? Jeste imali toga? Ne, kod naše dece nije toga bilo. Zaista, ja vam kažem, zaista svima smo pružili jednako. Naprimjer, u Londonu kada su došli, bez obzira, oni su pohađali jednu od najboljih škola. Međutim, sećam se vrlo upečatljivo kada smo hteli da im damo neki dinar, neku funtu za školu. Naša deca su rekla, mama, ne samo jedna funta. To je dovoljno, to naši svi drugari imaju jednu funtu, to je dovoljno za doručak ili ne znam šta već, za čeparac. Znači, taj sistem vaspitanja u to vreme, što ne znam da li je sada takva situacija, nisam baš sigurna, nekako mi se sve izmenilo i promenilo na gore. O tome ćemo baš da pričamo, jer neki roditelji prezaštićuju, a neki zanemaraju. Posle će nam se pridružiti i Jovana Papan, koja je napisala knjigu Politika za decu i urednica je portala Detinjarije, pa ćemo i sa njom da pričamo malo o tim stramputicama i zabludama roditeljstva i, na primjer, zašto savršeni roditelji vaspitavaju depresivnu decu i šta to tačno znači i ko je najgora majka i tako dalje. Ali, Jelena, kaže mi, da li je bilo kod vas njega više voliš? Da li je bilo, kako je bilo kad se rodilo drugo dete? Znači, a kako je prvo dete, recimo, reagovalo? Nama je prvi sin Dušan fantastično reagovao na rođenje svog mlađeg brata Bogdana i to je jedan božanstven trenutak koji smo, srećom, zahvaljujući ovim savremenim uređajima, mogli da snimimo, pa imamo i uspomenu na taj trenutak dolaska, povrat iz porodilišta, kada nas Dušan, koji je tada imao svega 2 godine, dočekuje i meni poklanja čokoladu da mi se zahvali što sam mu donela brata.
Jo, divno. Mislim, to je stvarno nešto predivno. Mi smo puno s njim pričali o tome kako će dobiti brata i onda je on se tome radovao i to je doživljavao kao nešto jako lepo. A kako je bilo kad se rodilo treće dete? Velika je razlika između prve dvojice i trećeg sina, tako da su oni njega isto divno prihvatili. Dosta su bili stariji kada se on rodio, tako da je on dobio punu pažnju i ljubav od njih. Pa dobro, je li on sad miljenik? Je li ima neko dete, Bane, koje može li biti neko dete omiljeno? Kažu da kod oca je to kako se zasluži, da je majčinska ljubav bezuslovna, a da je kod oca po zasluzi. Pa reci mi kako je kod tebe. Ne bih rekao. Ja zaista mislim da nijedan normalan čovjek nikad ne može da razdvoji dete. Da prosto ta ljubav je... Ali ima toga. Moguće je, da. Ja znam za takve primjere, ali ja govorim iz sebe. Prosto, kod mene je ta ljubav bezuslovna i deljiva isključivo na podjednake delove ili prosto ne deljiva, nego se odnosi podjednako na sve. Da. Jel ostane nešto i za Jelenu? Apsolutno. Ja bih rekla da se ta ljubav množi. Mene jednom pitala jedna buduća majka, pa kako je to imati... dete, pa kako to imati dvoje dete, pa kako to imati tri, kao ne mogu da zamislim, kao toliko volim svoje prvo dete, kako mogu da volim još jedno toliko? Ne deli se, množi se, to je neverovatno, to se samo uvećava. Zamisli, da. Da, to je zanimljivo. A šta vi kažete, Maro, neki roditelji razdvajaju decu? Pa ima ih, znam. A bake naročito? A bake naročito, ali kažem, na primjer, moje su ćerke uvek se onako malo šalile na račun brata, jer jedan brat, pa ja, mama, samo brata gleda. A kao nas ne. Istina, ja uvek... A Nebojša je drugi? Nebojša je prvi. Nebojša je najstariji? Najstariji. Ali, na primjer, Danica, pošto je najmlađa, ona se uvek žala, jao, jeste, ja sam najmlađa, pa uvek meni ništa, kao i tako to. Ali to su sve bile nekako primjedbe kroz šalu. Nikada to nije bilo ozbiljno. Mislite da nisu oni zaista imali neku... Možda se to i dešavalo, ali to je život. A kažite mi, koliko je Bogoljub bio prisutan? Mislim, on je Bogoljub Karić, vaš suprug je poznati biznismen, pa je bio i u politici. Da li je on vama nekada falio da to četvoro dece, da kažem, disciplinuje, da vam pomogne? Mi smo uvek delili obavezu roditeljstva, ne obavezu, nego to zadovoljstvo. Zaista je on bio uvek sa mnom. I što je najbitnije, on je zaista uvek najviše razgovarao sa decom. Otvoreno. Ja sam malo strožija bila, što nije dobro. Danas mislim da to nije dobro, a on je uvek otvoreno razgovarao, posebno sa ćerkama. I razgovarao sa njima o intimnim stvarima, uvek. Njemu su se otvarale naše ćerke uvek, o svemu. I mislim da je u tome poenta da imate jedan odnos drugarski sa decom, da gradite taj lep odnos, da vam se deca otvaraju i pričaju. Mi smo razgovarali o tome šta se dešava, šta se desilo danas u školi, s kim si bila, jesi se zaljubila, tako da je Dana uvek objavljivala svom tati gde se i kad se zaljubila. Tako da je to bilo divno. Ja sam bila malo strožija i sada kažu deca, mama je bila uvek tu strožija. Ali valjda to je dobro, znate, mora neko da bude malo strožija, a neko da popušta. Tako je. Bane, da te pitam, kako se sprovodi disciplina nad tri sina? Ne može baš uvek da bude važi tata hoću, važi mama hoću. Mislim, sigurno da tu ima i otpora i besnih glista. Mislim da to ima veze dosta i sa karakterom deteta. Mi smo se tek sa najmlađim detetom susreli sa tim da nešto se baš odbija poslušnost u nekom momentu kad mi to hoćemo. Ali roditelj isto tako, koliko pruža ljubav i detetu, isto tako mora da pokaže i da postoje neka pravila i gde su te granice preko kojih ne može da se pređe. Tako da mislim da je to dobro i za dete. Tako da ja, pored sve ljubavi i pažnje... U smislu dobro je da im postaviš granice ili da im pustiš da probiju? Ne, nikada ne. Granice da bi znali sutra u kom opsegu mogu da funkcionišu i sa okruženjem i sa drugim ljudima. Mislim da je jako važno da dok su mali osveste neke stvari i postave neke granice. Tako da ja im ne dozvoljavam da prelaze granice. Možda se to desi ponekad ako ja to ne vidim, ali prosto ja uvek ukažem na situaciju kada je granica pređena. I mislim da je to samo bolje za njih. Jelena, ti si imala sreće da upoznaš jednog pravog srpskog oca domaćina koji u svojoj porodici ima, da kažem, taj neki model otac, sin, brat, odnosi između članova porodice. Pa kaži mi, je li to lakše ili kako ti kažem? Mislim da je izuzetno važno što smo mi tim i što imam tim
prilikom podizanja muške dece pre svega. Mama je jako važna kada su deca mala, ali kasnije je otac stupa na snagu i pogotovo u ovom tinejdžerskom periodu jako je važno da, da je on prisutan. I ja sam imala tu sreću da Bane dolazi iz jedne zdrave porodice, da i on ima brata, tako da tako taj odnos između braće koji on neguje sa svojim bratom preneo je i našim sinovima, odnosno koliko je važno da se oni međusobno podržavaju. Kao što je gospođa Mara malo pre rekla, da paze jedni na druge, da se nađu uvek jedni drugima i da u dobrim i u lošim situacijama budu tu jedni za druge. A upravo na tim principima i mi vaspitamo decu. A ono što je jako važno, da deci nekad i svojim ličnim primjerom pokažete kako nešto treba da se radi. A upravo ja sa svojim rođenim bratom imam jedan izuzetan odnos i jako ga volim. I mislim da je tu porodica Karić pravi primjer na koji način braća funkcionišu u savršenom skladu. I ne samo braća, nego kompletna porodica. Tu je već... Ali moje važno jedna impresivna cifra ljudi u porodici koji savršeno funkcionišu. To ali treba kako? Da bude put za sve. Kako to, kako oni pobede? Da li oni, to je vaš dobar primjer, braće Karić, da li se zna ko donosi odluke i da li se neka hijerarhija zna? Jer je meni to deluje fascinantno. U stvari, znate šta, srpska braća, ono, pomoz Bože da se Srbi slože. Znate, i kod nas je to tabu tema u porodicama. Ne, u porodici našoj, pošto smo mi tradicionalna porodica, definitivno, verujuća, zna se ko je glavni, najstariji. Dok je bio otac, to je bio on. Pa onda majka, pa onda sreten, počevši naš. Ali svi su počevši već. Ali u poslovnom smislu, Bogoljub je bio prvi i uvijek je on bio taj koji donosi odluke. I to se znalo. Mislim, postoji neki porodični ustav, da tako kažem, mi ga tako zovemo, gde se držimo potpuno tradicije, dakle naše srpske, svetosavske tradicije, kako se ljudi poštuju u okviru porodice. Dakle, morate svi biti jednog za jednog. Morate se nekako tolerisati jedni drugi, jer svi smo različiti i svi nekako imamo neke svoje mane, normalno, pored vrlina. Ali uvek treba shvatiti čoveka, jer kada razmišljate i o tom čoveku i shvatite njegovu ličnost, bit će vam mnogo lakše i prevazići sve probleme ili neke nesuglasice. Tako je. Tako da mi na tome insistiramo, tako smo učili decu i oni svoju decu i Bogu hvala, eto tako su zaista svi nekako, neću reći da je sve idealno, naravno da nije sve idealno, ali u odnosu na situaciju uopšte u svetu i kod nas i u većini zemalja, porodica je u velikoj krizi, što je najveći problem, meni se čini, ja mislim, to je moj stav, i naše porodice, da je to najveći problem naše zemlje. Mi mislimo o sebi, pre svega o svom narodu i o svojoj državi. I mislimo da treba najviše akcenat staviti na jačanje porodice. Tako je. Upravo sada, u ovom momentu, kada su na snazi nekakve druge opcije ili druge namene. Da, pričat ćemo još o tome. Ja hoću Branislava da pitam kako ovaj... Kako je moguće tu hijerarhiju, da kažem, porodičnih odnosa u Srbiji ispoštovati? Kako vi muškarci, recimo imaš brata, oca, pa imaš tri sina, muškarci nekako im je u prirodi da se bore za dominaciju. Naravno, to zavisi od tipa ličnosti svakog muškarca. Ali kako se tu odmeri? Da li se nešto dokaže ko je u čemu sposobniji, čije mišljenje? U zdravim i racionalnim porodicama uvek se zna ko ima sklonosti ozbiljnih i kvalitetnih ka nečemu. I prosto, ko je darovit za biznis, on će se baviti biznisom. Ko je darovit za organizaciju porodice, život će se baviti time. Prosto, ali kad se sedne u okviru porodice i razgovara o svemu i dogovori, i kad se zna šta kome leži, prosto je, onda ne postoji nikakav problem. Dobro, ali postoji ego, postoji strast, postoji posesivnost, takmičenje. Ali u okviru porodice, da. To mislim da u okviru porodice ne bi trebalo da postoji. Postoji, ali postoji, ali se to kontroliše. Apsolutno. Treba da se izbalansira. Da. Dobro, mi devojke ćemo da nastavimo da razgovaramo, jer treba da nam se pridruži i Jovana, ali hoću samo Branislava da pitam još, evo,
da kažem, ovo nije kraj emisije, imamo jedan prilog sada pred nama, ali hoću te pitam šta bi ti posavjetovao očevima danas? Ja imam utisak da su muškarci dosta zbunjeni po pitanju šta je njihova uloga u životu jedne porodice i u životu. Pretpostavljam da imaš mnogo drugara, prijatelja i kolega koji su u raznovrsnim situacijama, žale ti se na neke svoje dileme. Šta je uloga oca i muža? Pa, mislim, to je jedna kompleksna tema sada, ali u principu da se uvek nađe vremena za decu. Jer to njima najviše znači. Jer deca ulaze u probleme životne i neke poroke, upravo zbog toga iz neke osamljenosti, iz nepružanja pažnje, ne razgovora, ne bavljenja decom. Tako je, jer okruženje je vrlo problematično sada, oni su napadnuti sa svih strana. I upravo tu i porodica, otac, majka, brat, baba, deda, nebitno, svi igraju neku ulogu tu i mislim da svako treba da da svoj doprinos. Ne može otac da bude jedina figura u životu deteta. Prosto čak kažu, na primjer, kada su neka deca u tinejdžerskom periodu, da do 12. godine roditelj može da vaspitava svoje dete. Već posle 12. 13. godine bolji efekat na vaspitanje deteta ili dete bolje prima sugestiju nekog autoriteta sa strane. Znači, pre će nekad poslušati strica, naprimjer muško dete, jer ima kočnicu prema tati u nekim situacijama ili otpor za nešto. Tako, a jeste razgovarali o intimnim stvari? Zato što treneri i sport je tu vrlo važan, zato što treneri postoju možda nekad ti autoriteti. Jeste razgovarali o intimnim stvarima, o ljubavi, o tome kako jedan dečak, ko o tome priča, mama ili tata? Pa mislim, to je vrlo jedna otvorena tema kod nas u kući od kako su bili mali i vrlo spontano o tome razgovaramo. Jesu te nešto pitali sinovi? Što te možda iznenadilo, tipa vezano za ljubavne odnose, za seksualnost? Pa mislim da živimo u vremenu bez tabua. Tako da imam utisak i to mi se sviđa, što oni nemaju te kočnice i stid prema nečemu. Mi ćemo se vratiti razgovoru Ostaju samo žene. Ogovarat ćemo muškarce, Branislave, dok ti budeš išao na predstavu. 3000 ljudi čeka karte za koju predstavu? 9000 ljudi. 9000 ljudi čeka. Jedna lista čekanja za karte za predstavu Godine vrana Siniše Kovačevića na velikoj sceni Narodnog pozorišta. Hvala puno što si i ti bio sa nama. Ostanite tu, zato što će nam se pridružiti Jovana Papan, koja će malo da nam priča iz, da uslovno kažem, iz stručnog ugla, ali iz ugla majke. A da čujemo šta su u anketi rekli mladi ljudi, kako se oni slažu sa braćom i sestrama. Brat je mene starih 2 godine, a sestra 5. Kako se slažete? Dobro se slažemo. Nas smo toga da sa sestrom također delim i sobu. I jednostavno cijelo svoje detinjstvo zajedno sa njima provodim vreme. Da li dođe nekad do nekih nesuglasica, svađa, rasprave? Kako to prevazilazite? Uvek, ali na kraju, shvatimo, mislim, na kraju kažemo da smo porodica i onda pređemo preko toga. Pa, kada čuju da je nešto ozbiljno, onda reaguju, ali ako čuju da su neke bezveze stvari, tipa neko je pojao nekome nešto ili uzeo neku igračku, onda, kao u detinjstvu, onda samo prevaziđu. Ne živimo zajedno, ali se slađamo više. Dobro, kada ste zajedno, da li postoje neke nesuglasice, svađe i kako to prevazilo? Ne postoje, nikakve nesuglasice, uvijek se dogovorimo, da braća smo i dobro se slažemo. Nikada se do sada niste posvađali? Pa, ranije je bilo to, ali to je kad smo bili mali, tako da, ali sada nema više. Bukvalno smo i najbolji drugovi, pa se stalno svađamo. Pa najviše oko nekih gluposti, oko nekih sitnih stvari, nebitnih. Pa rješenje je da obojica budemo malo tolerantniji i da se obojica potrudimo da uvijek rješimo probleme i da nikad ne potenciramo svađu neku. Ko je više dobio ljubavi i pažnje od strane roditelja? Pa mislim da smo obojica dobili podjednako, iako se uvijek svima čini da su mlađa djeca više voljenija i da dobija više pažnje. Zbog čega je to tako? Pa jer su mlađi možda... Roditelj misle da su ovi stariji malo pametniji od njih i da njima treba posvetiti više pažnje i da ih više treba paziti. Evo nas u emisiji Male stvari i da vas podsjetim da su sa nama Milanka Mara Karić, potpredsjednica počasna Karić fondacije i supruga Bogoljuba Karića i majka 4, a baka 7 dece. Jelena Ivanović, vlasnica modeling agencije Jace, i pridružila nam se Jovana Papan, koja je pisac jedne zanimljive knjige i urednica portala Detinjarije i također mama 3 dece.
A Jelena, mama tri sina, da podsjetimo one koji su nam se kasnije priključili. E sad, dobro, čuli smo šta kažu naši ovaj, sugrađani, zašto se oni slažu ili ne slažu sa svojom decom. Jovana, slušala si naš razgovor. I je li imaš nešto bez pitanja da mi kažeš odmah? Ba, ima strano puno tu važnih stvari koje su rečene. Meni se, recimo, ova priča o toj hijerarhiji, dopravo, u stvari to je ono što je za tu složnost među braćom i sestrama onako bitna stvar. Naprimjer, zašto se nekada u tim nekim društvima plemenskim nikad nisu svađali, naprimjer, braća i sestre? Kažu zato što postoji ta prirodna hijerarhija da stariji uvek nekako dominiraju i da mlađi služaju starije. I mi danas time što stalno pokušavamo to da iznivelišemo, uglavnom izazivamo sukobe. Uh-huh. Mislim, onako interesantno za razmisliti o dete koje je uvek nekako se osjeća da je neka nepravda učinjena prema njemu, je najčešće to dete koje započinje neki sukob. Uh-huh. Koje započinje sukob. Znači, to je znak za roditelje da onda obrate pažnju malo na unutrašnji svet tog deteta, jel? Da. I isto jedna bitna stvar, kažu, nije bilo materijalnih stvari oko kojih bi se svađali. 90% dečje svađe počinje oko neke materijalne stvari. Sad to kako danas rešiti, da. Ali treba biti svestan da nam je takav prosto danas način života da ne može da se bude potpuno kontrola, da se ima na situacijom. I to je ono što je u stvari tu jako bitno, što mi danas mislimo da možemo potpuno da iskontrolišemo oko. Samo se uradimo kako treba, deca da će da nam se super slažu, da, srećni, da uvek to bude neka harmonija, onako bajka neka, zapravo nema razloga da očekujemo da će se odbiti med i mleko. Dobro, određeni nivo konflikta je očekivan, ali Milanka, zanimljivo je, vaša deca su zaista, hvala Bogu, imala jedan privilegovan život. Iako ste vi njih gledali da, kako da kažem, držite u normali, da li su oni svesni, kako vam se čini i kad su bili mali i sada, da li su oni bili svesni koliko su blagosloveni da žive tako lepo? Zaista su svesni, ali kad kažete da su živjeli privilegovano u smislu bogatstva kojom su okruženi. U smislu bogatstva, ja moram da vam kažem da smo mi ostali isti, nezavisno od toga koliko smo napredovali u biznisu ili uopšte u tom smislu. Deca su ostala ista. Mi smo ih vaspitavali da se prema svima ponašaju isto. Prema onoj našoj ženi koja ih čuva, da je poštuju kao što poštuju mene ili svog oca, da poštuju, ne znam, kafe kuvaricu u školi ili tako dalje. Tako da su naša deca zaista, ja sad ne mogu da budem, ne mogu sad da kažem, da ne budem previše subjektivna, ali zaista su deca odrasla u jedne izvanredne, divne ljude. Ja mogu to da posvedočim, jer ih poznajem. Evo, nedavno je, vi ih znate, ali nedavno, evo, drugarica mog sina je došla, koja je inače advokat sada, divna, družili su se godinama, on sad ima dvoje dece, on ima sad će drugo. Ona je došla nama i meni Bogoljubu rekla, izvinite, ja moram da vas pitam, kako ste vi uopšte uspeli da odgajite ovako dobru decu? Ja ne mogu da verujem. Kaže, kako je to moguće? Da. Šta ste vi to radili? Kaže, pa ne znam, mislim, šta smo radili? Znači, vaspitavali smo ih onako u duhu tradicije, onako kako, mm-hmm. kako smo navikli od svojih roditelja i sredine iz koje smo potekli, iz Pećke patrijaršije. Drugim rečima, vi ste ličili na svoje roditelje i oni liče na svoje roditelje. Naravno. Nisu bili u otporu svojim roditeljima. Svi imaju neke svoje afinitete, uh-huh. svaki ima neku svoju misao, svako ima neku svoju želju, naravno. Uh-huh. Ali kada svi popričamo o tom nečem zajedničkom, o nečemu što, ili svi diskutujemo na temu jedne, recimo, želje nekog deteta, onda svi dođemo do nekog zajedničkog zaključka i onda kažu da, u pravu ste, mama ili tata ili ti Nedo, Jelena, ta Nebojša i dođemo do nekog sklada. Da. Znači, tako nema da, ono, ajde čuti, nije tako, ako ja kažem, tako je. Ne, ali slušajte da vam kažem, u našoj, kako da kažem, genetici je uvek taj neki borbeni duh. I svi nešto galame, viču, pričaju, svi se nešto bore da dođu do reči i da budu oni ti koji će reći i koji će presuditi negde i nešto. Međutim, uvek saslušaju nas, roditelji, na kraju
se pomire da je, ne znam, kada mi kažemo svoje mišljenje, onda je to mišljenje opšte prihvaćeno. Da. Hvala Bogu da je tako, mislim, sad. Jelena, ti si, pretpostavljam, pošto si brojne edukacije u životu u inostranstvu prošla, koja se tiču ličnog razvoja, ja sada ne mogu, i neke vrste kibernetičkog, kako to, humanog. Kibernetika čoveka. Kibernetike čoveka i tako dalje, neke varijeteti NLP i tako dalje. Ti si, pretpostavljam, želela da budeš jedna savremena majka, jel, koja će pristupati u skladu sa nekim najnovijim dostignućima psihološkim svojoj deci. Da, da. Pa iz dva razloga. Jedno je što podižem troje dece, a drugo je što se bavim pozivom, znači razvojem talenta, talent managementom, znači gde ja se bavim mladim licima na njihovom putu osvajanja karijere, znači i to svetske karijere u modelingu. Znači, to je vrlo, vrlo jedan zanimljiv posao, ali jedna vrlo odgovorna misija da uputim te mlade devojke koje žele da se bave ovim pozivom kako da na tom putu svog uspeha sačuvaju sebe. Meni je to veći uspeh nego naziv dizajnera ili modnog brenda za koje su one radile. A radile tako da su, po meni, nam neki od brendova, zaista ne, za najveće kuće. Naši manekeni stvarno šetaju pistama najvećih modnih imena, od Yves Saint Laurenta, Chanela, Diora. Znači, zaista mi, naši manekeni su Paris Fashion Week, Milano, New York, London i tako dalje. Znači, ne postoji ozbiljni pristup modnoj industriji nego putem menadžmenta koji radi naša agencija. Iza mene stoji veliki, preko 20 godina, menadžerskog know-how, odnosno, to, da kažem, zanata. Da kažem onima koji ne znaju da si i u Italiji radila za jednu poznatu agenciju pre nego što si ovdje došla, udala se i otvorila svoju, mislim, kao agent. Yes. Ali si pre toga isto tako radila velika kreatorska imena kao što su i Issey Miyake, njihove kampanje, Jean-Paul Gaultier i tako dalje. E sad, dakle, da se vratimo tome kako da te devojke, kako da jedna mlada osoba ima samopouzdanje. Šta je za to najodgovorniji? Ko je najodgovorniji? Pa meni, mislim, ja uvek ističem da je najvažnije da budu dosledne sebi. Znači, da upoznaju sebe i da zavole sebe, da onakve kakve jesu. I to je ono što će ih činiti jedinstvenim. Mm-hmm. Svaki pokušaj da budemo kao neko drugi, upoređivanje sa nekim drugim, može samo da napravi od nas jednu bledu kopiju nečega, nekoga. Tako da... I uvek nas ubacuje u nezadovoljstvo jer ćemo uvek naći nešto što je bolje kod nekog drugog. Tako i time prevazilazimo zapravo svesnost o tome koliko smo mi dobri i koliko smo mi zapravo dovoljno. Jovana, kaži mi, molim te, gde onda tu roditelji pogreše kada žele najbolje svojoj deci, a ispostavi se da dete izraste u nesamostalno ili u gladno ljubavi koje nije dobilo dovoljno dokaza da je dobro i da je prihvatljivo? Da, imamo te dve krajnosti, s tim što je ova druga, to jest ova prva, u stvari, gde preterano zaštitnički taj pristup danas stvara od dece nesigurne. Oni su dosta, onako, pošto žive pod tim staklenim zvonom, nespremni da se uhvate u koštac sa nekim životnim izazovima. I to samopouzdanje, ta čarobna reč za roditelje koje svi mislimo da možemo da ulijemo detetu samo ako ga dovoljno hvalimo, ako mu govorimo neke pozitivne reči, ono ne može tek tako da se stvori. Ono mora da bude zasnovano nekim pravim znanjima, veštinama, da to dete je svesno koliko vredi, šta sve ume i zna, da bi ono moglo da zaista bude samopouzdano. Znači, samo neko dete, ubeđivanje deteta da on vredi, to svako zna i osjeća šta i kako i ume. A upravo time što ga mi štitimo od svih izazova, sve ćemo da uradimo umjesto tebe, nemoj to, ovo je opasno, upravo to mu ne dozvoljava da ono razvije svoje sposobnosti da se suoči sa problemom i da ga reši. Da se razvije, da sazri, da nauči, da razvije svoje veštine od nekih najobičnijih, tipa nemoj pazi pašćeš, nemoj da se penješ tamo, nemoj nikako na drvo, nemoj ovdje. Ali što je najgore, kasnije takva deca su u stvari najugroženija jer oni nisu na vreme razvili te neke veštine i u trenutku kada oni dođu u vršničku grupu gde mora da se dokaže, gde sad više ne može tek tako, nema neko ko će da ga stalno štiti, oni u stvari su u najvećoj opasnosti da nas
stradaju i da na razne načine čine neke greške koje su mnogo veće nego da su dozvolili da greše kad su bili mali i da se na nekim malim preprekama nauče kako da se dočekaju na noge i bukvalno i figurativno. Kasnije ćeš mi reći ovu drugu grešku koju pravimo, ali da li ste vi imali utisak ponekad i zebnju kao da li sam dobra majka, da li je ovo pristup kako treba, da li sam možda previše stroga ili da li sam možda negde pogrešila? Da li vas je nekad morila? Ja sam uvek razmišljala o tome, ja Bože, kad sam malo strožija ili kad, ne Bože, retko sam ih udarila, ali desilo se i to. To je ono vreme dok još nije bilo zabranjeno. Mislim, sa protića. Ali retko je to bilo, ali desilo se, na primjer, i to. I onda sam žalila zbog toga ili kad budem, kad im vičem zbog bilo čega, kad ih kažnjavam, na primjer, nećete danas moći to i to, jer niste bili dobri. Posle sam žalila zbog toga. Možda je to bilo dobro, sad ne znam. Vas grizla sam. Ali uvek sam mislila da mogu da budem mnogo bolja i da nisam nešto dobro uradila. I danas sam takva. Mislim, ja sam uvek takva da smatram da mogu nešto mnogo bolje, da sam trebala mnogo bolje, da ovo nije bilo dobro, trebala sam ovako ili onako. Takva sam po prirodi, tako da često mi se to dešavalo. Jelena? Kod mene se dešavalo da se zapitam da li sam dovoljno dobra, odnosno da li sam dovoljno vremena posvetila deci, s obzirom da sam zaposlena i da sam vrlo ambiciozna po pitanju svojeg posla koji radim, da sam vrlo odgovorna u poslu koji radim, pa nekad se desi da su potrebe manekena i tokom večernjih sati kad treba nekome nešto da pomognem. Znači, uvijek sam u misiji i tom nekom kome sam potrebnija u ovom trenutku. Da. Da li detetu, da li nekom modelu čiju karijeru vodim, da li svom suprugu i gde sam tu ja u svemu tome. Da. Tako da mislim da je taj moment kada sam shvatila da sam sve to ja, znači taj balans, taj ples između tih životnih vrednosti koje su mi prioritetne, mislim da je to neki, ja bih rekla, ključ uspeha. Znači, ne postoji savršenstvo, ali taj ples koji čini taj balans između tih kategorija života u kojima želimo da se ostvarimo. I mislim da ne treba se odreći ni jedne kategorije, treba nekako ih pomiriti sve međusobno i u trenutku kada ste posvećeni jednom ili drugom, biti maksimalno prisutan u tome što radite. Da li je to razgovor sa detetom ili je to slanje nekog poslovnog e-maila ili znači, izlazak sa mužem. Ne istovremeno, čekaj, ćuti, čekaj, nego odvojiti vreme za sve. Jovana, da li mi možda u današnje vreme smo ponekad i prestrogi prema sebi, jer mi bismo sad da budemo savršeni, a stil života je drugačiji nego kad su bile naše majke tamo 50-ih, 60-ih ili tamo neke naše bake. Kako da ne? To je jedna od glavnih stvari na koje stalno insistiram, da malo ta griža savesti koju osjećaju i stalna ta briga da li sam dovoljno dobar, koju osjećaju današnji roditelji, pogotovo majke, da je malo nekako ih oslobodim nje. Jer prosto mi danas verujemo da smo svemoćni i živimo u vreme kad imamo priliku da se informišemo na hiljade načina i da imate milione knjiga o to. I onda se samo nekako podrazumeva da mi sve možemo danas da saznamo i da naučimo i da ako samo to primenimo da ćemo biti savršeni roditelji. Prosto to je nemoguće, ne postoji savršeni recept za roditeljstvo i nauka i svi stručnjaci ne mogu baš da se usaglase i dogovore šta je najbolji način, a i nije sve do nas, do roditelja. Deca se ne rađaju kao prazne table na koje ćemo mi da ispišemo našu neku priču i da ih vaspitamo od nule, nego oni imaju svoju prirodu, svoj temperament, gene. Ako smo mi, jako često možemo da prepoznamo neke i naše mane i familije i sve, pogotovo što su stari. I tu onda treba osvestiti to da nije sve do nas, da ne možemo potpuno da iskontrolišemo ishod i da se nekako opustimo i povučemo i da shvatimo da je njihov život njihov i da mi imamo neki svoj zadatak da damo sebe na, da im pružimo tu neku sigurnost, povezanost. To je ovaj novi pojem, svesno roditeljstvo. Oni nisu prosto neke figurice od plastelina koje mi možemo da oblikujemo. Naučnici kažu najbolji primjer je kao neka plastična lopta. Mi dok vršimo pritisak, ono dete se tome prilagodi. Čim mi pustimo, a to je već nekom uzrastu, tom adolescentskom, on se vraća u ono kako je i te neke stvari, naravno, te neke vrednosti. Najvažniji u stvari je odnos. To je ono što detetu uvek ostaje nešto vredno u životu. Da ima dobar odnos sa roditeljem. Šta to znači?
to znači da mi taj odnos, znači kao i sa svakim drugim ljudskim bićem, neko poštovanje, neko razumevanje, a ne stalno opterećenost time šta ja sa ovim projektom dalje treba da uradim. Znači, moje dete kao moj projekat i taj stalni spisak nekih stavki šta sve ono treba da bude, da uradi, koji narušava u stvari taj naš odnos, jer mi nikad ne možemo da uživamo u prostom. Onda roditelj pruža sebi suviše pritiska na dete i napravi perfekcionistu ili osobu. Ne samo to, nego i prosto pokvari taj odnos. Dete se onda ne seća i ne vidi taj odnos sa svojim roditeljem kao nešto lepo, vredno i dragoceno u svom životu, već je to niz nekih natezanja, svađa, sukoba, otpora. A tek šta se može iz toga da se izrodi? Jedna divna mama i tvoja koleginica sa modnih pista, Jelena Trninić-Vukić, Jelena Vukić sada, mama dva sina, napisala je i promovisala na sajmu knjiga mnogo zanimljivu knjigu koja se upravo bavi ovom temom. Kako izaći na kraj sa decom koja se ne slažu? Kako ih navesti da budu složna braća i sestre? Koliko je teško danas navesti decu da se lepo slažu? Pa znate kako, kao i za sve u životu, roditelji moraju mnogo da rade na tome. Prosto svi mi imamo toliko obaveza da neke te odnose prepuštamo stihiji, kao ma nema veze, podići će se sami, družit će se, volit će se. Ponekad su deca prosto toliko različita ili razlika u godinama velika da jednostavno svako ode na svoju stranu i da za neko vreme prosto postanu stranci. Mislim da je glavna uloga roditelja u kući da se njima bave. Mislim, kad već imaju decu, treba da ih upućuju jedne na druge. Tako da nije teško, ali zahteva ipak strpljenje i vreme. Evo, možda kao što se u ovoj knjizi mojoj dešava ili na bilo koji drugi način da se roditelji trude da vreme koje provode zajedno jedno s drugim i sa svojim decom prosto upoznaju se, međusobno dele neke stvari, trude se da ne postanu stranci u okviru svoje porodice, a pošto smo danas svi na mobilnim telefonima, svako ima neki svoj mikrouniverzum, mnogo je teško u realnom životu to održati. Tako da, roditelji, nije nam lako, ali moramo, nemamo drugog izbora. U januar ove godine izašla je moja prva knjiga, Milan Vesna, jedna kuća tesna, koja se bavi odnosom brata i sestre, koji žive, ona u stvari prikazuje jednu savremenu porodicu, bilo kom domu, bilo gde na svetu, gde se deca ne slažu. I njih dvoje, dakle, moraju da se udruže da bi vratili neke stvari koje misteriozno nestaju iz kuće i da kroz avanturu 9 zagonetki shvate zapravo da su jedno drugome najvažniji na svetu i da brat i sestra treba jedno drugom uvek da budu najvažniji na svetu i da porodica kao takva u današnje vreme je nešto najvrednije što svako od nas može da ima. Da li možete jednu zagonetku da nam objasnite? Da vam objasnim. Evo, pročitat ću vam ovu jednu. Ona kaže ovako. Njegovo dugačko ime, naziv glavnog grada krije, on nosi pomoć sa sobom i iz činije vodu pije. Jelena, šta si zaključila? Šta znači biti dobra majka? Po tvom. Rekla si da napraviš onaj balans. Upravo to. Dobra majka, mislim, pre svega majka treba da sluša svoju decu i da osluškuje njihove potrebe. Koliko god ja imam neku viziju kako oni treba da se razvijaju, opet oni treba da idu svojim putem, a ja da budem tu podrška za njih. I stvarno, dokle god sam u stanju da im pružim tu podršku, mislim da je sve u redu. Kako ste vi, Milanka, o tome razmišljali? Ja se slažem sa ovim stavom. Treba pratiti svoju decu. Svako od njih ima svoju ličnost i razvija ih. I razvija svoju ličnost već od malih nogu. Treba podržati dete, treba se baviti decom, treba biti s njima koliko god je to moguće više. Ali, s druge strane, mislim da treba iskontrolisati svoju decu definitivno, jer je danas takvo vreme da, mislim, na sredinu, na društvu u kojem se oni kreću, razvijaju, mislim da tu treba mnogo, mnogo pažnje posvetiti, iskontrolisati do nekog perioda kada se oni razviju u prave ličnosti. Svakako vreme koje posvetite svoje deci je najbitnije i podrška koju im dajete. Jer ja mislim da nekako svi su... Drugim rečima, ne treba decu pretjerano kritikovati. Jer svi oni već od malena razviju svoju ličnost i idu dalje. Ali vi ste samo tu da ih usmeravate i da im date podršku. Tako je. Ali naravno da se bavite svojim decom. To je najbitnije. Jovana, šta ti kažeš? Ti si nam ovde stručno lice. Sa detinjarija i ovako, s obzirom na teme koje si obradila u ovoj knjizi. Pa, dobra majka je
dovoljno dobra majka. Znači ona koja nije savršena, već je napravila neku ravnotežu, nije potpuno poništila sebe, nije polegla po deci, tako da ona prosto ne mogu da dišu i osjećaju obavezu i danas nije više to, taj način na koji mi više vršimo pritisak na decu, nije više tako direktan, agresivan kao što je nekad bio u tom nekom autoritarnom vaspitanju, ali ta neka meka manipulacija time što upravo to pile, majkino, cijele, milo je, pa... Ti ćeš meni postati doktor nauka ili... Sve divno, ali u stvari to dete je opet nekako u nekom kavezu zlatnom i stalno osjeća potrebu da zadovoljava neke ambicije, želje, očekivanja svojih roditelja i ne može da otkrije šta je ono što ono zaista želi, koje su njegove sklonosti, nema prosto tu slobodu i ne može da se pronađe. Da li je to ovo što ovaj tvoj naslov u stvari ili nije? Zašto fantastični roditelji podižu depresivnu decu? Da, upravo je problem u tome šta mi smatramo fantastičnim. Autorka, ta psihoterapeut žena koja je tu rečenicu rekla je upravo primetila da njoj više ne dolaze na terapije ljudi koji imaju problem sa roditeljima koji su ih zanemarivali, koji su bili prema njima loši, nego previše fantastični, previše posvećeni tom roditeljstvu koje su shvatili kao neku nuklearnu fiziku i toliko se opteretili time da ta deca ne mogu prosto da dišu, imaju taj osjećaj besciljnosti, praznine, njima su sve potrebe unapred pre nego što ih oni požele već ispunjene. I oni nemaju ni tu neko samopouzdanje jer su previše ušuškani i zaštićeni i ne znaju ko su, ne znaju šta žele. Ja sam sada, htjela samo još da se nadovežem na ovu vašu priču o toj knjizi i toj Politika za decu. Devojci koja je sada napravila svoju knjigu. Pa sam samo htjela da kažem da sam ja došla na ideju također da napravim ja jednu knjigu, da napišem jednu knjigu o tome kako smo mi vaspitavali decu na tradicionalan način, onako kako su to radile naše bake. I što mi je onako jako lepo bilo za poslednji rođendan, moja deca su napravila knjigu o meni, svojoj mami, i nazvali su je Filigranska duša. I još su tražili da se ta knjiga promoviše na sajmu. Kažem, nemojte, to je sad samo za nas. A sada pišu o svom tati i tako to. Dobro, tata promovi su knjigu. Tako da su divne, divne te stvari. Recimo, to je za mene bio najlepši doživljaj i događaj u mom životu i najveći poklon koji sam dobila ikada za ovaj rođendan, moj 65. Srećan rođendan. I kako su oni shvatili vašu dušu, što je jako važno, koja je nežna i tako tanana. Jovana, šta je uputstvo, već si nešto od toga i rekla, da ne zanemarujemo sebe, ali kako da iskontrolišemo decu, ko na njih utiče? Mi ne možemo te neke navike uspostavljati kod deteta koji ima 15 ili 18 godina, jako teško, a i poenta je ne možete vi dete danas odseći od sveta i od onoga što se menja i to je njihov svet potpuno. Mi smo već tu malo, prošlo je naš, a njihovo dolazi i ono je tako. Ali mi možemo to njihovo ranije period detinjstva da učinimo da bude bez ekrana maksimalno do tog nekog uzrasta u osnovnoj školi kad taj uticaj vršnjaka i taj pritisak postane preveliki. A danas upravo činimo suprotno. Mi se ponosimo time što dete ume da koristi telefona, još nije ni prohodalo ili progovorilo. I to je tragedija u stvari što mi u tom periodu kad imamo i tekako puno uticaja i kontrole, to ne koristimo. Znači, maksimalno dete držati što više u tom offline svetu, dok god je to moguće. Koje su godine dobre da detetu date telefon? Zato što sva druga deca imaju, pa ni vi ne možete baš da napravite izuzetak. E pa ja ovako, ja mogu da kažem da su moje starije deca, koje su sad već punoletna oboje, svoje telefone dobila kad su završila osnovnu školu. Mi smo baš izdržali sa njima celu osnovnu školu. Jesu bili frustrirani zbog toga? Pa oni su imali tablete, imali su kući neko pravo da ih koriste za neko vreme, vikendom ili tako. Sad, najmlađi treći, on je sada dobio, kad je završio, u petom razredu je dobio. I to on ima onaj glupi telefon koji nosi napolje, a naravno kući koristi uređaje. Naravno, mislim, da mi se ne lažemo. Niko ne može to da baš tako sprovede. Razumeti ih, znači razumeti da je to njima važno i pokazati interesovanje za to što oni na
tim uređajima rade, da bi prvo, mm-hmm. da bismo znali, imali neku svest o tome da. Kako oni to koriste, šta ima u tom virtualnom svetu. Dakle, a i da nekako taj neka odnos da se povežemo s njima na način na koji oni danas funkcionišu, razmišljaju ono što ih interesuje, da. Nije više školski program na televiziji Beograd. Za sam kraj ja želim da kažem kako su neka istraživanja utvrdila koja je idealna kombinacija dece u jednoj porodici da bi porodica bila složna. Ovo je istraživanje rađeno u Britaniji. Naravno, mi ne možemo da biramo ako smo normalni ljudi pol deteta. To se desi tako kako se desi. Znači, dve ćerke, to je sloga, onda na prvom mestu. Na drugom mestu ćerka i sin. Na trećem mestu dva sina. Pa onda idu tri ćerke. Pa onda idu tri sina. Pa onda idu četiri sina. I tek onda, zamislite, na posljednjem mestu su četiri ćerke. Znači, dve ćerke je idealno, a četiri ćerke kažu previše buke, previše svađe i previše galama. Idealno dva sina i dve ćerke. Jel da? Ali da vam kažem, samo ako dozvolite jednu, mali jedan savjet, predlog koji sam ja uvela, na primjer, pošto imamo svetu nedelju, od 9 u subotu do 9 uveče nedelja, nema telefona, nema interneta, nema ničega. Posvećeni smo jedni drugim. Porodični ručak. Ovo je odlično put. I tako. Jer je danas borba za pažnju najveća drama sa deca. Roditelji bi bilo mnogo lakše kad bismo imali tako nešto, neku pomoć sa strane, od institucija. I povratak ritualima možda, baš to. Nedeljni ručak, veče zajedno. Još jednom hvala Jovana Papan, Jelena Ivanović i Milanka Karić. Bile su danas sa nama. Gledajte dalje Hype televiziju, pratite nas na YouTube i na društvenim mrežama i vidimo se u sljedećem terminu. Prijetno. Male stvari.